Ok, čujemo se. Čujemo se, vreme teče, dobro je. Ne moram da uključujem štopericu jer je ovo prvi deo časa koji može neodređeno da traje jer će trajati kratko. I on je neplaniran. Zašto je neplaniran? Dakle, evo nas u bug kontrolu. Dakle, šta sam hteo da vam ispričam? Zaboravio sam jednu stvar, tačno sam osjećao da sam nešto zaboravio dok sam vam pričao prethodni čas, a to je DC model. Taj DC model je, čekajte samo polako da pronađem ovde VX Maximum odgovarajuću, jel ovde, jeste, dobro je, pogodio sam, DC model. Dakle, ovo je averaged models full bug, to mi je već okačeno na sajt, dakle, to se sve nalazi na sajtu, i ono što sam zaboravio prošli put na času da vam ispričam, to je šta nam još omogućava numerika. Ovde vam, u slučaju baka, koji je najjednostavniji, najjednostavniji po jednačinama, one su same po sebi, happen to be najjednostavnije, najmanje simbole imaju, najmanje vas muče, najmanje se komplikuju zapravo, simbole uvijek imaju jednako kod sva tri osnovna konvertora, je poenta u tome da možete da vidite kako vam od ulaznih DC quantities, dakle DC jednosmernih komponenti u mirnoj radnoj tački V na I auta i D0, dakle, rekoh vam da jednosmernu radnu tačku definišu D0, evo ga ovde, V in, evo ga ovde, i I out, evo ga ovde. Kako vam zavisi X0? Sećate se da vam je u energetskoj elektronici 1 sa idealnim modelima pokazano da je struja kalema jednaka i out i ništa više. Kako to dobijate? Tako što, čekajte, možda mogu da to pokažem, dakle, dole se spustim. Evo nas ovde na kraju, mislim da sam još nešto planirao da vam pokažem ovde, mislim da ne, ovde nisam, nego na drugom fajlu, polako. Dakle, šta je ono bilo? Ono je bilo x0, je li tako? x0. I tu su promenljive stanja. Ovo vam je jednosmerna komponenta struje kalema, ovo vam je jednosmerna komponenta napona na kondenzator. I šta ću sada da uradim? Sada ću da vidim da svedem to na prethodni slučaj, jer bi trebalo da se svede na iste jednačine. Dakle, uradit ću evaluaciju od x0, za G koje je jednako nuli, za RL koje je jednako nuli i za RC koje je jednako nuli. Jasno mi je sada zašto uvođim G, da bi se lako reklo da je, G jednako nuli umjesto da puštam limes kad R teži beskonačnosti. I evo što dobijete. Dobijete ono što ste znali. I out da vam je jednosmerna komponenta struje kalema i D0 puta V in da vam je jednosmerna komponenta napona na kondenzator. Naravno, to isto možete da uradite iz Y0, jer kad uradite Y0, evo ga, on je komplikovaniji još od x0, ali vi ga svedete na istu stvar. Evo sad da okrećemo ovo, Ctrl-C, Ctrl-V, vidite šta vam čini savremena tehnologija, y0, bam, d0, v in vam je izlazni napon, d0 i out vam je ulazna struja. I to je to. Dakle, vama je unapređen model, gde smo dodali RL, RC vam neće figurisati u DC modelu, to je inače uobičajen trik da vidite da li je neko pogrešio, jer RC ne može u DC modelu da figuriše jer je napon na njemu nula. Zašto? Zato što je to redna otpornost, ekvivalentna serijska otpornost kondenzatora koji ima srednju vrednost struje koja je ovako i onako jednaka nuli. Pa zbog toga srednja vrednost napona na tom RC-u je jednaka nuli, pa onda je potpuno svejedno koliki je taj RC. Dakle, jednostavno on će u svakoj varijanti da se ne vidi u DC modelu. Dakle, to je to. E sad, šta je ovo? Koje su implikacije? Implikacije su da vam izlazni napon zavisi od RL-a i od G-a. G nisam razmatrao u ovom slučaju. I da vam ulazna struja zavisi od RL-a i G-a, koji, kažem, opet nisam razmatrao u ovom slučaju. Šta možete da uradite? Kod baka je to jednostavno. Imate ovde jednačine koje vam kažu da je ta zavisnost linearna, imate analitički napisano. Međutim, kod nekih drugih konvertora, na primjer boosta, koji će biti vaš domaći zadatak, koji ću vam prikazati na kraju, samo rezultat, neću da vam kačem rešenje vašeg domaćeg zadatka na sajt, vidjet ćete da je tu račun komplikovaniji i onda ćete morati da koristite numeriku. Hajde se vratimo nazad. Vraćamo se nazad na DC model, gde je DC model. Dakle, on je potreban da biste našli one dopunske vektore, da izbacite, da dopunite vektor head quantities, da dopunite vektor ulaznih veličina sa d head, vi morate da nađete koliko je x0 i koliko je y0. I oni više nisu onakvi kakvi su bili na energetskoj elektronici 1. Oni su dopunjeni parazitima i već ovo, što je jednostavno, su jednačine koje su zametne za rad. To vam običan inženjer u praksi neće koristiti, neće raditi, neće se snaći u tome.
A u ostalom, a i zašto bi se snalazio, šta ću im onda ja? Dakle, no kidding, šta ćete im onda vi u krajnjoj liniji? Dakle, ovo je malo naprednija stvar gde treba da vidite kakvi su efekti parazitnih elemenata. Ok, do čega je ovo dovelo? To sam zaboravio prošli put da vam ispričam. Dovelo je do toga da treba sada back control, evo ga, da pustite dva programa. Evo ih ta dva programa. Jedan je overdenula. Dakle, kako ide model? Model vašeg konvertera. Evo ih ovde parametri. Evo ih ovde jednačine za datu topologiju. Njih uzmete i iskopirate i onda ja njih kopiram iz programa u program. Dakle, to je model i ja sad to kopiram, dajem različite vrednosti, probam da vidim šta će da se događa. Ok. Sledeća stvar je, je li ovo highlight urađen kako treba? Mislim da highlight nije urađen kako treba, excuse me. Ovo me toliko nervira da je to neverovatno. Highlight mod, zato što mi stavio taj Objective-C, što ne znam ni šta je, a meni treba Octavio, to bih defaultovao vrlo rado. Evo ga. Dakle, evo nas, šta je poenta ovde? Ovaj overdenula, taj overdenula program vam vrti D0 i na osnovu toga vam određuje koliko je X0 i koliko je Y0. Ovo kad imate S, to je u pitanju, ima ih više, dakle to je množina, i tu množinu kaže ovako, šta su denotes? Denotes su linear space od 0 do 1 za n. Koliko je n? 101 tačka, toliko mi bude dovoljno. Šta onda uradim? Zadam koliko je denote. Denote je jedno od tih denote s, dakle, jedno iz ovog skupa. Dakle, from range. Isto kao u Pythonu, samo drugačije rečeno. I onda nađem average matrices. Evo ih, zato što ne zavise od toga koliko je denula. Onda nađem DC model. Prvo, da ne bi invertao svaki put A, međutim i to nije big deal, to je 2 puta 2 matrica, ništa strašno, je invertujem, pa onda kažem koliko je x0, koliko je y0. I dopunim x0 i y0 na srpsko-engleskom jeziku, dakle x0 and y0, dopunim sa ovim vektorom koji sam dobio. I na kraju sam plotovao samo vouts kao prve izlazne, dakle prvi element u vektoru, y0. I onda sam to plotao. I kakav je taj plot? Ja mislim da plot nisam pokrenuo, jeste tako, nisam pokrenuo taj plot. Taj plot izgleda kao vout od D0 i on izgleda potpuno očekivano, teoretski. Dakle, evo kako izgleda taj plot. Taj plot počinje, ups, ispod nula. Kako je to moguće da počne ispod nula? Vrlo jednostavno. Ja prvo podrazumevam da mi teče struja i out anyhow. Dakle, imao napon na izlazu, nemao napon na izlazu, ja na neki način izvlačim struju i out. Kako sam to obezbedio? None of your business. Dakle, to je to. Po tim uslovima zaista će da bude negativan napon. Uzmete struje i nula koja vuče iz diode, iz mase, bit će negativan napon na katodi diode. To je jedna stvar. Druga stvar je, podrazumevao sam da nema discontinuous conduction moda. Dakle, kao da je sinhrono ispravljanje. Kod sinhronog ispravljanja nema discontinuous conduction moda i ovaj model važi uvek. I zaista tada dobijete jednu linearnu zavisnost, ali ta linearna zavisnost vam malo maši. Dakle, nema 10 V na kraju kada je duty ratio jednak 0,5, jednak 1. Kada je duty ratio jednak 0,5, nećete biti na 5 V, nego ćete biti na nekom nižem naponu, taj napon je 4,8 V. Mislim da to mogu čak i da vam pokažem, ali nema potrebe. Dakle, lako ćete da to vidite iz ovog fajla koliko je za kad je D0,05, koliki je Vout. Dakle, to je jedna stvar. Drugi dijagram, druga stvar koja može da se ispita, jeste šta? Jeste ovo. Vout od i out. Vout od i out. Da li to imamo negde u simbolici? Ja mislim da imamo. Evo ga ovde. Dakle, Vout od i out. Pogledajte. G je jednako nuli. To ispada. Čekajte, sam ja to zamenio negde dola, čini mi se. A, nisam. Evo ovako. Sad ćemo da uradimo to. Uradimo ovo, Ctrl C. Onda ćemo da uradimo Ctrl V. I sad kažem G je jednako nuli. RL nije jednako nuli. Dakle, njega ću da sklonim. Evo ga. RC može da ostane jednako nuli, može da ne ostane jednako nuli, nema ga, pa ga nema. Evo ga. Srednja vrednost struje kalima je kako god da okrenete i out. Zato što nema izbora, dakle mora da teče, ne može da teče kroz kondenzator, mora da teče kroz kalim. Međutim, izlazni napon je D0 Vin minus, ono što niste predvidjeli u energetskoj elektronici 1, i out puta RL. Dakle, imate izlaznu otpornost koja je jednaka rednoj otpornosti vaše kalima, što je bilo prilično očigledno. To prilično očigledno možete numerički da dobijete i to numerički dobijete u ovom programu over i out. Šta radi over i out? I ovaj over denote i ovaj over i out su vam okačeni na vašem sajtu za predmet, tako da njih možete da koristite, sečete, krpite za vaše domaće zadatke. Ok, gde smo sada? Dakle,
x noc inicijalizujem kao praznu matricu, y noc isto tako, sada su a, b, c, d i i a fiksne matrice. Kako to da su fiksne matrice? Pa tako što je d not fiksirano. Rekao sam da je d 0, 0, 5, v in je jednako 10 i ona treća promenljiva koja vam definiše d si uslove, i 0 se menja. Naravno, ja sam mogu dostavim i, nije i 0, nego i out. Mogu sam dostavim i out i d not, a da menjam v in. Dakle, imate tri parametra, jedan menjate, to je suština. Ja sam dve promene radio, po duty ratio i po izlaznoj struji. Nisam radio promenu po ulaznom naponu, ali ni to nije big deal, mogli biste to lako da uradite. Dakle, ove matrice sad postaju fiksne. Kada su one fiksne, i outs, gde su i outs definisani? Evo ih. Dakle, 1001 tačka, ovo je verovatno nasleđeno iz nekog drugog programa, malo je previše tačaka ovde, ali nema veze. Dakle, lin space od 0 do 10 ampera po n. Ok, to je to. I out se menja po i outsima, je li tako? For petlja. I evo ga, u 0 formiram vektor, nađem koliko x 0, nađem koliko y 0, nađem, dopunim vektore x noc i y noc. I na kraju uradim plot. Kraj. Dakle, ovo je potpuno rutinska stvar. Jeste potpuno rutinska stvar ako ste savladali softverske alate. Ako zapinjete sa kucanjem, nastane problem. Dakle, tu je problem, kod studenta problem stepeništa, jer ako se vi ne izgradite kad je vreme, slaba šansa je da ćete se izgraditi, jer će vam uvijek biti teško, uvijek će biti problem, a već je bilo problem i onda nećete nikada to da dotaknete, nikad nećete da sednete da uradite to od početka do kraja i da steknete kompetenciju da radite na računaru. I šta dobijemo? Ovo je bilanče bilo čas posla da se isprogramira. Dakle, V out to D out, evo ga, 5, 4, 10 ampera. Šta je? 0,1 ohm. Taj 0,1 ohm je napravio celu stvar. 10 ampera puta 0,1 ohm vam je 1 volt. Spustite se od 5 volti do 4 volta. 10 ampera, 5 volti, to je 50 vati konvertor, dakle ništa, ništa ozbiljno. 0,1 ohm vam je napravio promenu od 1 volta izlaznog napona. To je ozbiljna stvar. I ta ozbiljna stvar mora da se adresira u praksi. U teoriji, na predavanjima, na energetskoj elektronici 1, da vas davim sa ovim plusevima i minusima i sa ovim računom, pa to niko nikad ne bi uradio. Niko nikad ne bi uzeo taj predmet. Sa punim pravom, jer nećete se baviti aritmetikom. Ali danas se time bavite vrlo lako, tako što imate digitalne računare i onda uzmete, pustite simulaciju, završite posao, iskompenzujete šta treba i to je to. Dakle, cilj ovog predmeta je, između ostalog, da steknete sposobnost da radite sa računarom, jer te veštine koje razvijete možete da primenite na nizu drugih stvari. I to je zapravo suština. Ne što ćete da radite konvertore koji su bug boost ili tako nešto. E sad, šta je bila poenta ovoga? Poenta ovoga je da to sam zaboravio da vam ispričam, a to vas čeka u domaćem zadatku. A taj domaći zadatak se nalazi gde? Taj domaći zadatak se nalazi, do duše, rešen u boost kontroli. Tu u boost kontroli imate zavisnost V out od D0. I kako izgleda ta zavisnost? Sećate se kako izgledalo V out od D0. Čekajte, možda mogu i to da vam pustim. Ovako. Ovo je malo improvizacija. Šta je boost control, control L, to se nalazi kod mene. Ok, kažemo ovde jedan CD, bam. Evo ga. I sad ću da uradim, malo da vam pokažem rešenje koje nećete baš da prekucavate sa tabli, šta je? Over D not, ili tako? Over D not. Dobro, ovo je ono što je važno, ono što je manje važno, jeste, kaže ovako. RL će da bude 0.0, RC me ne zanima, Ctrl S. I sad ja to oborim i kažem ovde, Octave, CLI, bam, ovo su vežbanja, evo ga, i kažem over D tab 0. Evo ga. Ovo je pravi bug. Dakle, ovo je, pravi boost. Počeli smo sa 5 volti, koliko je ulazni napon, i onda kako duty ratio raste, ide u beskonačnost napon. Međutim, ako pustite samo 0,1 ohm, dakle ovde nisam promenio, sada sam stavio 0,0 ohma, ako vratite na 0.1 ohm, Ctrl S, vaš konvertor će da se ponaša bitno drugačije. A šta je to bitno drugačije? Evo ga ovde. Dobro, kad je tako. Ajde da vidimo šta će da bude ako stavimo jeftiniji kalem, tanju žicu. Dobro. Okay. Ajde da vidimo kako... Ovo ja ne znam šta će da ispadne, ali predosećam. Evo. Šta vam ovo kaže? Počeli smo sa 5 volti. Ja ako imam 0,2 ohma otpornost, 200 milijama na kalemu, nema šanse da prebacim 30 volti.
nema šanse 5 put 6, ne mogu da napravim povećanje napona veće od 6 puta. I to je to. Dakle, to je stvar koju teško možete da vidite ručno, a vrlo lako možete da vidite tako što ja uradim ovdje jedan Ctrl S, ubijem ovo, i kad ja to ubijem, pustim program ponovo da bismo se vratili na staro, i kad smo se vratili na staro, evo kako vam izgleda boost konverter. Dakle, ovo je inače iz doktorata Boba Eriksona, pre mnogo, mnogo, mnogo godina, dakle, to je nekada bila nauka, ali ovaj folding point, koji može analitički da se odredi u nekim slučajima, on vam pokazuje koliki je limit, dokle možete da idete sa povećavanjem napona uzrokovan otpornošću kalema. Dakle, prilično interesantan rezultat za praksu. Ok, to će biti vaš domaći zadatak. Dakle, to je DC model. Ok, to je DC model, da precrtam sada, ispričao sam šta je, nadam se nisam zaboravio ništa, mislim da ovo mogu da ubijem, over i out mogu da ubijem, over i not mogu da ubijem. Dakle, ti programi za buck konvertor se nalaze kod vas na sajtu, boost control vam više ne treba i evo nas ovde ponovo kod buck kontrole. To je ono što je bilo zaboravljeno, zbog čega sam morao da posvetim koliko minuta, pa dobro, 16 minuta, nisam toliko strašno, i ovako inako ne bi stalo na prethodni čas, prema tome ne grize me savjest. Evo nas. Gde smo sada? Sad smo ponovo na mestu zločina, to je gde smo bili ranije. A šta je to bilo? Kada sam radio DC model, našao sam da postoji jedan bug u onom modelu, a taj bug je bio, naravno, tipično slovna greška. Šta je bio bug? Evo ga, bug 1, recimo. Ista stvar je bila u bugu 2. Ovo je korektno izveden bug 2, bug 1, čekajte polako da ga uvećam. A greška je bila što kada sam ekstrahovao faktor koji je D, ovaj ovde, D1,2. Taj D1,2, evo ga ovde, D1,2 je po e-out. A ja sam umesto e-out ostavio kao posledicu kopiranja iz state modela i4. Razlika je, dobijete ovo kada ekstrahujete i4 u odnosu na kada ekstrahujete i out, samo polako, kod D1,2, samo polako, polako, D1,2, dobijete sa znakom minus, evo ga. Dakle, evo ga. Ovo, mislim, ovo kad highlightujete, onda vam highlightuje automatski sve i onda vas pređe, gledate ovde umjesto da gledate ovde. Dakle, evo ga, minus RC sa GRC plus 1, a ja sam stavio ove RC, sam bio plus. To srećom nije nešto mnogo menjalo stvari, nije menjalo finalne zaključke, ali poenta je da se greške događaju. I to su greške, ovo je bila programerska greška, nije bila ni u teoriji kola računska greška, ni u postavljanju jednačina, nego samo u tome što sam ja iskopirao iz modela stanja ekstrakcije i onda kada sam ih iskopirao nisam promenio po kojoj promenljivoj radim, da radim po i-out, a ne da radim po i-4. To je to. Kakve su implikacije? Implikacije su brojne, što naravno nikakve veze nema sa... Samo ne, šta je ovo? Ovo je DC model, je li tako, koji sam vam razrađivao. Dobro, njega mogu da ubijem. Hopefully. Dobro, to je to. E sad, šta su implikacije? Implikacije su brojne. Implikacije su, da je meni palo na pamet onda, kad smo to već radili, da napravim još jedan model i još jedan model. Tako da sam napravio, ukupno će biti 5 modela i to je ovo sve. Dakle, ovo sve je program koji vam ranuje bug koji nema gubitke. Bug sa gubicima 0,1 ohm i 0,1 ohm. Bug sa gubicima 0,01 ohm, dakle 10 milijoma i 10 milijoma. Pa onda dalje da ih pomešamo, da bude na kalemu 10 milijoma, na kondenzatoru 100 milijoma. Pa onda da uradimo reviziju, da stavimo 100 milijoma na kalem, pa da stavimo 10 milijoma na kondenzator. Ok, u da, nešto sam zaboravio. A, nisam zaboravio, sve u redu, nije ubijena ta maksima. Ok, i onda uzmite i pustite to, napravio sam taj program, i taj program će da vam napravi još i poređenje. Dakle, dobit ćete comparison u prve funkcije prenosa, druge, treće, četvrte, pete. Dakle, svih pet primjera ćemo da uporedimo. I sad ću da vam pokažem poređenje tih pet primjera. Dakle, to sve je dodato, to vam nisam ispričao na prethodnom času, i evo ga comparison 1. Šta kaže comparison 1? Comparison 1 vam kaže nešto što malo zbuni. Kaže ovako, ovo plavo vam je slučaj, mislim, naravno, ovo je potpuno idiotski, to treba da dorade u programu Octave Control. Mislim, Octave Control je bio jako loš pre nekih 10 godina ili tako nešto, sada je napravljen da bude pristojan. Mogu bi opet da se unapredi, ali očigledno nemaju niko koji će to da radi. Evo nas, pogledajte šta je.
Slučaj kad nema nikakvih gubitaka, potpuna katastrofa se nalazi ovdje, imate singularitet. Dodate neke najmanje gubitke, to je 10 milijoma, 10 milijoma, tih 10 milijoma, 10 milijoma, to vam je ova druga, treća linija, žuta. Pogledajte, imate neki overshoot koji je sasvim ok, sasvim je podnošljiv. Dakle, razlika između beskonačnog i pristojnog overshoota. I onda imate ostale koji su još prigušeniji slučajevi. Dakle, to je to što se događa. Međutim, pogledajte kakav je roll-off. Roll-off vam je najjači, ono, padanje amplitudske karakteristike sa frekvencijom kada nema gubitaka. Međutim, kada ima gubitaka, postoje razlike. I te razlike su vam, da li vam je, vidite da imate tri krive. Jedno vam je za otpornost kalema, otpornost visoke frekvencije nije otpornost kalema, nego otpornost kondenzatora. Jedno vam je kad je RC 10 milioma, to je ova, dakle, te kombinacije koje vam daju 10, u kojima je RC 10 milijoma su ovo što je prekriveno ljubičastim na kraju, i ono što je prekriveno zelenim su kada je 100 milijoma. I to je to. Dakle, kao što vidite, postoje razlike. Ono zašto vam pričam ponovo, mislim, postoje razlike, postoje značajne razlike, i te značajne razlike su uzrokovane jako malim gubicima. To je poenta. Ti gubici su značajni u određenom opsegu. Naravno, imali gubitke, nemali gubitke, na niskim frekvencijama ništa se ne vidi. Međutim, kad projektujete upravljanje, upravo su ove visoke frekvencije bitne zbog stabilnosti. Još nešto. Pogledajte koji je ovo span. 10 na 6, ovo je 1 MHz. Ovo je 10 na minus 3, 1 MHz. Odavde do ovde je milijardu puta promjena u frekvenciji. To sve stane na jednu sliku i mislite da je isto. Međutim, kad malo razmislite, vidite da između miliherca i megaherca je jako velika razlika. 10 na 3, 1 kHz, sve isto. Imali gubitke, nemali gubitke, ništa se značajno ne događa. 10 na 5 je vaša frekvencija prekidanja. Dokle važi vaš model? Po Nyquistu, maksimalno dokle može da važi, pošto je onaj sample data rađen, 10 na 4 je 10 kHz, to je 10 puta manje, 1, 2, 3, 4, 5, do ovde. Do ovde. I sad već vidite da u zoni gde vaš model važi, gubici imaju veliki značaj. Što je to problem? Problem je što to može da utiče na vašu stabilnost. Jer vi, naravno, možete kažete blok. Ja ću da projektujem regulaciju na jednom hercu, to je ovde. Ima gubitke, nema gubitke. Presečem ja to regulatorom kompenzacije dominantnim polom na jednom hercu i to je to. Samo što je regulator sve više spor. Idemo na 10 herca, može. Na 100 herca, može. Na 1 kHz može. E sad tu, između 1 kHz i 10 kHz, vi počinjete da cedite suvu drenovinu. I kad cedite suvu drenovinu, gde biste vi hteli da vam bude propusni opseg? Pa ja bih hteo ovde, ali od toga nema šanse, jer mi ovde model više nema veze s mozgom. Međutim, ajde prvo ovde, 10 kHz. E, ali tu mi je baš rezonansa i tu nastaje problem. I zbog toga su ti gubici bitni, jer vam oni menjaju model u zoni gde vi projektujete stabilnost. To je suština. Ok, idemo dalje. Faze. Mislite da su fazne karakteristike potpuno različite. Dobro, ok. Ovde imate karakteristiku koja je jednopolna funkcija prenosa. Ovde imate nešto što nalikuje na to. Ovde nešto malo manje, ovde nešto malo manje. Međutim, down to earth, oni vam se svode da vam faza konvergira ne ka minus 180 stepeni, što vam teorija bez gubitaka predlaže, nego bez obzira koliko su mali gubici, ali samo da ima gubitaka, kakvi god da su, na minus 90 stepeni. To je prilično velika razlika. Da li završavate sa minus pi ili završavate sa minus pi pola. Ono što buni, buni vas ovo stepasta funkcija, stepeničasta, step function, u fazi kod plavog slučaja, plavi slučaj je idealni slučaj kad nema gubitaka. Vodite računa da je plus 180 isto što i minus 180. Međutim, to je tako nacrtao program. Dakle, da ste ovo prebacili dole, videli biste da je zapravo ideal ovakav, hop, i ovde negde dole bi bila donja crta, dakle na minus 180 stepeni. I to je to. I vidite šta je problem? Problem je u tome što na visokim frekvencijama ovi svi teže minus 90 stepeni umjesto minus 180 stepeni. Dakle, taj problem sa fazom i sa tim shiftom od 300, shiftabilnošću sa 300, za 360 stepeni početnike zbunjuje. Ok, ovo je bila funkcija prenosa od V in do V out, kako reaguje na V in. Šta je ovo ovde? Ispod 0 decibela, zašto? Zato što je buck konverter, on spušta napon, pa zbog toga mora da bude ispod 0 decibela. Ok, klik, gotovo. Comparison 2 je najvažnija od svih. Evo ga, to je izlazna impedansa. Evo ga, toliko je detaljno gledan da je ostao uvećan. Evo ga, ovde plot. Pogledajte šta ovde imate.
Imamo pet slučajeva. Od pet slučajeva imamo tri krive. Jedan, dva, tri. Zašto imam tri, a nemam pet? Zato što mi na niskim frekvencijama RC ne znači pod milim Bogom ništa. Na niskim frekvencijama mi je kondenzator next otvorena veza. Glavna stvar koja se događa, događa se kod kalema. I kod kalema vam na niskim frekvencijama njegova serijska otpornost presudno utiče. Ok, to je to. Šta se događa posle? Ups. Da li to nešto se događa? Ništa se događa, važi. Dakle, šta se događa posle? Posle toga vam dominira kondenzator u impedanciji. Sad nisam siguran koliko sam dobro izvukao point, jer sad ne znate ko tu više preklapa koga i šta se tu događa. To, ajde, zaboravimo to privremeno, jer ovde sad više ne mogu da se snađem. Pogledajte, da, pogledajte. Tako. Šta je problem? Pogledajte ljubičasto. Ljubičasto je bilo gore, sad je ljubičasto dole. Zelena je bila dole, zelena je gore. Zašto je to tako? Problem je što ja ne vidim preostale krive, crvenu i narandžastu, jer da njih vidim, onda bih video koje su gore, koje su dole. Ovde vam u impedansi dominira šta? Otvorena veza je kalem. Ostaje kondenzator. Kondenzator ima roll down, koji je roll off sa minus 20 decibela po dekadi u impedansi. Međutim, pošto ima ekvivalentnu serijsku otpornost, kada je ta ekvivalentna serijska otpornost 10 milijoma, vi ste na ovome što pokazuje ljubičasta. U dva slučaja od kojih vi vidite ljubičasta. Kada vam je ta ekvivalentna serijska otpornost 100 milijoma, vidite gornju liniju. Okay. Obrnuta je situacija sa vrednostima kao ovde vam dominira kale. Dakle, otvorena veza je kondenzator i šta imate? Imate da vam je kalem otprilike kratak spoj, ono što vidite ovde je 10 milijoma, ne, pardon, 100 milijoma, ovde vidite 10 milijoma i to je to. Dakle, ovde vam se nalaze dve krive, te dve krive su one koje odgovaraju RL-u od 10 milijoma. Ovde vam se nalaze dve krive koje odgovaraju RL-u od 100 milijoma i to je to što se amplitude tiče. Pogledajte izlaznu impedansu. Potpuna katastrofa od paralelne rezonanse gde vam drastično skače izlazna impedansa u rezonansi, kada imate kalem i kondenzator koji su u paraleli na rezonantnoj frekvenciji koja je ciljano da bude 10 na četvrti da bi lepo mogao da dobijem dijagrame sa lepim brojevima. Međutim, samo mali gubici vam drastično promene situaciju. Pogledajte koliki je taj pik. Ako imate jedan poseban slučaj, a to je slučaj kada vam je otpornost kalema jednaka otpornosti kondenzatora, ekvivalentna serijska u jednom i drugom slučaju, i karakteristične otpornosti oscilatornog kola, dobijete crvenu krivu. Crvena kriva kaže to je samo 100 milijoma i ništa više. E, zašto je to tako? To nisam znao ranije, međutim, posledica predavanja je, ja mislim da je to ovde, ili jeste? Jeste. To je to. Gde smo sada? Special. To je posebna vrednost koliki je, kolika je vrednost RL-a, kolika je vrednost RC-a. Ovo je uobičajeno izvođenje. I ono što mene interesuje se događa na kraju. Zato se i ovaj file zove special. Zato što mene interesuje HVI, ali ne za RC jednako 0, RL jednako 0 i G jednako 0, nego u jednom drugom slučaju. Gde je taj HVI? Evo ga ovde, HX. To je HVI kad je G jednako 0, dakle izbacio sam to G, kao što sam sve ove primere radio sa G koje je jednako 0, dobijem ovako nešto. Ovo je izraz, već je težak za praćenje, pazite ovako, HVI, pogledajte ovo. Jel možete zamisliti da ovo pratite, šta se događa i da imate osjećaj, a šta će da se desi ako ovo, ako ono? Pa nema šanse bez numerike, nema načina. Ok, imam tu još nešto kod boosta da vam kažem, samo da zapišem da ne zaboravim. Okay. Evo ga ovako, kaže HX, eliminišem G. Kad eliminišem G dobijem i dalje nešto komplikovano, ali mnogo jednostavnije od ovog gornjeg izraza. A sledeća stvar je slučaj koji sam slučajno video, dakle, kažem da je RL jednako malo R i RC jednako R, dakle da su oba ista. To je onih 100 milijona. Uzmem i za mene. Međutim, to mi se ne događa interesantan efekat da imam potpuno ravnu karakteristiku za bilo koje R, nego za R koji je jednako 0,1 ohm. Ali ispostavi se da je meni karakteristična otpornost oscilatornog kola, koja se definiše kao koren iz L kroz C. To ste učili naravno na teoriji kola, naravno znam da niste. A šta se događa? Događa se da kad zamenite tu vrednost R0, da je vam ona baš jednaka tom malom R, 100 milijoma, tada sve odjednom se pokrati i dobijete samo tu vrednost od 100 milijona ohma kao izlaznu impedansu.
Šta ću ja da uradim? Ovo je karakteristično, to sam primetio numerički, dakle, dok sam spremao vaše predavanje. Kaže ovako, R0 je koren iz L kroz C, važi, evo definisana jednačina. Pazite, nije dodeljena vrednost, nego definisana jednačina. Šta ću da uradim? Hoću da rešim tu jednačinu po L. L je C puta R0 na kvadrat. Pitao me šta je R0, da li je pozitivno, negativno i tako dalje. Ok, to smo rešili. Popnemo se gore i kažem ovako, imam pojednostavljenu jednačinu sa G. Sad ću da pojednostavim tako što ću RL i RC da svedem na R i to sam uradio. A sledeća stvar je, L ću po ovome dole što sam dobio, evo ga ovde, L ću da stavim da je malo R na kvadrat puta C. Uzmem i stavim, simplifikujem i pogledajte šta dobijete. Ako mi je RL jednako RC, što je jednako karakteristično otpornosti oscilatornog kola, dobijete da je izlazna impedansa apsolutno ne zavisi od frekvencije, nego da je jednaka minus R. To je čist serendipiti, slučajno otkriće koje mi ne bi palo na pamet. Ja iz ove jednačine to ne bih mogao da vidim. Međutim, radeći primer za vaše predavanje, vidim, baš ovo interesantno, da li je to neki bug, uzmem da istražim, ispostavi se da nije nikakav bug, nego da je poseban slučaj. Koji nikad ranije nisam znao, nisam video, nisam primetio, ali da je štos je, jednostavno sve vam se pokrati i ostane vam samo minus R. I to je ona crvena kriva u vašim dijagramima. Dakle, crvena kriva ova ovde, koja se relativno slabo vidi, gde vidite da faze nema. Dakle, faza vam je stalno 180 stepeni ili minus 180 stepeni. Faza. Pogledajte. Ove amplitudske karakteristike još bogom prosto ne razlikuju se toliko puno. Međutim, kod faze je katastrofa. Uopšte nije katastrofa. Te sve faze, pogledajte, ili je na minus 180 početak, ili je na plus 180 početak. A zbog shiftabilnosti za 360, ovo i ovo je isto. Dakle, do ovde, do nekih koliko je ovo, 100 Hz, ja, bez obzira na ekvivalentne serijske otpornosti kondenzatora i kalema, vidim potpuno istu stvar. Bilo kada imam gubitke. Pazite, u fazi vidim isto, bez obzira na to koliki su gubitci. A to je bitno različito od minus 90 stepeni koliko imam ako gubitaka nema. I to je razlika. Da li imate nula ili malko različito od nule? Malko različito od nule pravi ogromnu razliku u fazi. A upravo je fazna razlika ta koja je glavni maltretman koji vam takozvanu negativnu povratnu spregu pretvara u takozvanu pozitivnu povratnu spregu, ali to su predavanja koja slede ove nedelje. Dakle, ovo i ovo je isto. Slučaj bez gubitaka je različit. Ovo ovde, ovaj rola i ovo je potpuno isto. Dakle, ovo možete da shiftujete za 360 gore i kad biste to shiftovali, dobili biste relativno saglasne dijagrame koji se lepo slažu. Onaj koji odstupa je dijagram koji je dijagram kada gubitaka nema. I tu je velika razlika. Mali gubici i bez gubitaka su u praksi vrlo različiti. Ok? I ostaje još jedan comparison dijagram. Taj comparison dijagram je comparison 3. Sačekajte samo, bug sam vam rekao koji je nebitan. Dorađeni primjeri, to sam vam rekao, R0 sam vam rekao, izvinite, moram da precrtam da problem faze sam vam ispričao, dobro, bitna razlika sa C i R, boost sam vam ispričao, domaći zadatak sam vam najavio, opa, dobro, slećemo. E sad, ostao je još jedan diagram, taj diagram je li to trojka, samo polako, ovo trojka, jeste. Kako ja to znam, pogledao sam ovde šta je, da li je veće od nula ili manje od nula. Ubijem ovo, jevam se. Ovo je funkcija prenosa od D-heta do izlaza. I to nam je ključna funkcija prenosa. Jer ta funkcija prenosa mi zatvara povratnu spregu. Ja ću na osnovu V-out-het da napravim D-het sa ciljem da V-out-het bude jednako nuli. To je smisao uvođenja povratne spregi. Ima gubitke, nema gubitke. Do, šta je ovo? 1 kHz, skoro isto, ništa nema. Do 1 kHz, to ni kod faze neće, Bog zna šta da se događa. Dakle, ako vi ne cedite suvu drenovinu, ako ne tražite brz konvertor, srežite ga dominantnim polom, ako radi open loop, radit će kad je pridavljen dominantnim polom kako god bilo. Dakle, da ste potpuni idiot, vi ćete uspeti da napravite stabilnu povratnu spregu sa kompenzacijom dominantnim polom. Jedini problem je što će regulacija da bude beskonačno spora. Da li vam to treba ili vam to ne treba, to pitajte onoga kome prodajete vaš uređaj. Međutim, ako hoćete da cedite suvu drenovinu, 10 na četvrti, šta je? 10 na peti je moja frekvencija prekidanja. Dokle mi važi model? 1, 2, 3, 4, 5. Kako tako važi do ovde? Posle toga baš nikako ne važi. Ups. Ako cedim suvu drenovinu, ja upadam u ovu zonu gde mi se faza radikalno menja. Kako se menja faza? Spomenuh onu priču o fazi.
da li je na plus 180 ili na minus 180 stepeni, negde ovde skočila, potpuno ista stvar. I vidite da relativno mali gubici prave velike probleme u fazi. S druge strane, prave velike probleme i u amplitudi. Dakle, ovaj overshoot pravi rezonanse koje mogu da vam izazovu nestabilnost. Ali o tome priča sledi kada dođemo do Nyquistovog kriterijuma koji ću vam ja ispričati na neki malo drugačiji način od onoga što ste do sada videli. Dakle, to su dijagrami, poređenje, pet primera koje mislim da je upotrebljivo. I smisao ovoga nije da ćete vi da pravite konvertore, da im projektujete petlje regulacije, mogu ja to da radim, nego je poenta u tome da vi steknete znanje koje može da se primeni u bilo čemu. Dakle, šta god vi da regulišete, neki mehanički sistem, pretakanje u Pančevu, u ovoj rafineriji, šta god, što si isti, automatika je ista, bode dijagram je isti, metodologija je ista. Ok, šta će biti domaći zadatak? Domaći zadatak će biti to isto sa boostom. Taj boost, ja mislim da sam vam ga sklonio, jeste, sklonio sam ga, njega neću da vam okačim na sajt, još uvek. Ovde sam objasnio ovaj serendipity kakav je, to je to, dakle domaći zadatak će biti specifičan, bit će boost konvertor i kod boost konvertora nastaje problem, a taj problem koji nastaje je što sa simbolikom nećete daleko da stignete. Jednačine će do te mere da se iskomplikuju, da i boost konvertor neće moći da se snađe sa njima. Dakle, to je to i onda posle toga je sledeća tema closing the loop. Kako ćemo da zatvorimo povratnu spregu i kako ćemo da parametriramo, kako ćemo da vidimo da li taj odziv koji dobijemo valja ili ne valja. Ok, ovo je bila dopuna časa koja je trajala 36 minuta. Ja ću da vam dosnimim sa nekim primerima 10 minuta i onda će to biti čas. Dakle, sledi nastavak od 10 minuta gde ću da vam ispričam jednu dilemu sa nekih osnovnih kurseva elektronike. Ok, za sada to je to. Ok, nastavljamo. Dakle, malo čudan čas. Dakle, ja sam prvo mislio da ću za 5 minuta da snimim ono što sam zaboravio, onda se ispostavilo da to nije 5, nego 35, i evo sada nastavljamo sa normalnom temom, a normalna tema je closing the loop. Odnosno, šta mene interesuje? Moj cilj je da mi Vout hat bude jednako 0, a ja, da bih to proizveo, treba da obezbedim funkciju dhat od vouthat. Dakle, da zatvorim petlju, da pratim vouthat i da od toga izgenerišem dhat i da to bude stabilno i da to bude sistem automatskog upravljanja. I vi se naravno pitate šta ovaj ovde tekst znači na tabli. Dakle, ovde piše autor, nisam ga ukucao, Kent Lundberg, možete da ga nađete, ima nešto oko Barkhausenovog kriterijuma na Wikipediji gde je on pomenut. Pa sam onda istražio njegovo ime, lik i delo i tu sam našao, kaže, yet quoting a counterexample rarely satisfies the student. Dakle, to ste vi studenti, retko vas zadovoljava kada mi citiramo kontraprimer. Dislodging this intuitive misconception, a sad ćemo da se bavimo sa tim intuitive misconceptions, vezano za kompleksne brojeve, is an uphill battle. Ok, to je, dakle, ratujete uzbrdo, neko puca od ozgo na vas, a vi morate uzbrdo da idete. Thus, it is worth refuting this argument in every possible way. Every possible way, evo, ovo je jedan possible way. Dakle, possible way, evo ih predavanje, i sada treba da prvo raščistimo neka pitanja, a pitanje koje ću ja da adresiram jeste pitanje negativne povratne sprege na PS i pitanje pozitivne povratne sprege. Sećate se toga iz nekih ranijih predmeta i kaže negativna povratna sprega, to znači da je kružno pojačanje ima fazu pi, a pozitivna povratna sprega ima fazu nula. Ok, cute. Može i 2pi, verovatno, ali to niko nije pomenuo. Ili bilo koji celobrojni umnožak 2pi. Ali to je sitan detalj. Postavlja se pitanje, da li to znači da fazni stav je kvantovan, da je to kvantna veličina, da je to Max Planck definisao, i da može faza da bude samo jednaka k puta pi? Šta je sa ostalim fazama? Međutim, polako, odakle faza dolazi? Iz kompleksnih brojeva. I moramo da se vratimo u pitanje kompleksnih brojeva. I u pitanje njihovog uređenja. Kompleksni brojevi, oni su mi važni jer mi služe dobro u modelovanju linearnih sistema.
ovo je baš dosadno dok sam ja pisao, međutim, dosta je važno, modelovanje linearnih sistema. Zašto? Pa pominjao sam vam Richarda Feynmana, koji je bio čuveni teorijski fizičar, kvantna elektrodinamika i njegovo dostignuće, Nobelovac od 65. godine i predavao je na Caltechu. Na Caltechu je predavao i Slobodan Ćuk, na Caltechu je predavao i Dave Middlebrook. I ono što je pričao Feynman je bila priča zašto su nam bitni toliko linearni sistemi kada je sve oko nas nelinearno. Zato što njih možemo da rešimo. I zato mi je bitno modelovanje linearnih sistema, zato sam radio linearizaciju i zato sam se upleo u kompleksne brojeve. Sljedeća stvar je, eto nisam pogledao na Wikipediji, nešto što smo mi nekada zvali egipatske trougove. To je jedan trougao koji je malo neobičan. Ima stranice 4, 3 i 5. I vi znate da je 5 na kvadrat jednako 4 na kvadrat plus 3 na kvadrat, evo sad čas vežbanja, 25 je jednako 16 plus 9, to je zaista tačno. I zašto mi je on bitan? On mi je bitan zato što imam kompleksni broj Z1, taj kompleksni broj Z1 je 5 plus 4 od. Dakle, ovde piše 5, čekaj, dobrišem ovaj višak koji je zapravo flomaster i da zapravim prste. I imam kompleksni broj Z2 koji je jednak 4 plus 5 od. Ok? To je to. Koliko je modul Z1? Modul Z1 je... Pardon. Pobrkao sam, stavio sam peticu. Neće tu da bude petica, petica će da bude sada. Dakle, uvek pišem napred zato što mislim šta ću da kažem. Ovde je 3, 3. Dakle, 3 plus 4 od i 4 plus 3 od. Modul Z1 je 5. Zašto? Evo zašto. Modul Z2 je takođe jednako 5. Ja vam postavim pitanje... Da li je Z1 veći od C2? Da li je možda C2 veći od C1? Dakle, da li mi možemo njih da poređamo? Dakle, ono što znam, to je da je modulo C1 jednako modulo C2. I ljudi sa te strane imaju običaj da kažu, da, to su jednaki brojevi. Ne, nisu jednaki. C1 je različito od C2. To su dva potpuno različita broja. Dakle, evo nam ovde kompleksne ravni, ovde je REC, ovde im C, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, toliko mi treba. I šta je Z1? Z1 je 3, 1, 2, 3, plus 4 od, to je ovde, ovde je Z1, a Z2 je 4 plus 3 od, ovde je Z2. Dakle, oni su na istom krugu, dakle, na istoj kružnici leže, evo je ta kružnica, ima poluprečnik R jednako 5, odnosno ne moram ni R da pišem, da ne uvodim nove promenljive. Dakle, mogu samo da kažem, napišem 5. Jasno mi je da je u pitanju kružnica, što se baš iz ove slike ne bi moglo reći lepo. Dakle, ovde je Z2, Z1, ovde je 5 poluprečnik. Međutim, to su dva različita kompleksna broja. Šta je ovde moja ideja? Moja ideja je da vam uvedem jedan problem, a to je problem orderovanja kompleksnih brojeva. Čekajte polako, zašto ja vam ovo pričam? Da li sam ja poludeo pa vam pričam matematiku? Dakle, ima li ovo pitanje uopšte smisla? Ima li ovo pitanje uopšte smisla? I kakve to veze ima sa našim problemom da nam izlazni napon bude konstantan, odnosno da nam V out hat bude jednako nula? Hajde ovako. Pitanje poređenja kompleksnih brojeva. Šta ja hoću? Ja hoću da zadržim ista pravila za računanje sa veće, manje, dakle ista pravila orderovanja koje imam za polje realnih brojeva. I postavim sebi pitanje, možda je J veći od nula i možda je J manji od nula. Ako je j veći od nula, šta ću ja da uvedim? Aha, uzmem pa pomnožim sa j. Ako pomnožim sa j, onda, pošto je veći od nula, ne menjam orijentaciju znaka, ovde mi bude minus 1, veći od nula puta j je sigurno nula, ups, nije. Dakle, ovo definitivno nije. Da li je j manje od nula, pa šta ću da uvedim, pa pomnožit ću sa j. Pomnožit ću sa j. Aha, dobro. Ako to pomnožim sa j, a pretpostavio sam da je j manje od nula, znak mora da se okrene. Znači, minus 1 veće od 0 puta j. Pa nije ni ovo. Dakle, i ovo ne stoji, minus 1 veće od 0. Kako god okrenete, dođete na isto. Šta je problem? Problem je da polje kompleksnih brojeva nije uređeno. Ne možete da definišete relaciju uređenosti, ordering, kakav smo mi navikli da imamo, sa pravilima za veće, manje, veće, jednako, manje, jednako. Kao što mi je glupo pitanje, da li vam je Z1 veće od Z2 ili Z2 veće od Z1. Ljudi, kada im postavite pitanje da li je Z2 koji je jednako 1 plus j veće ili manje od Z3 koji je jednako 1000 plus 1000
jot, će da kažu, o, pa ovo je veći nego ovaj. Jeste po apsolutnoj vrednosti. Ali kad imate dva koji imaju istu apsolutnu vrednost, pitanje je koji je od njih veći. Kaže, pa oni su jednaki, ali oni nisu jednaki, evo ga ovde jedan, evo ga ovde drugi, to je problem. Kakve ovo veze ima s nama? Sjetite se negativne povratne sprege, sjetite se pozitivne povratne sprege. Negativna povratna sprega, što to znači? Kaže ovako, negativna povratna sprega. Imate neku funkciju, neko kružno pojačanje, kaže beta puta a manje od nule. A pozitivna povratna sprega, beta puta a veće od nule. Čekajte, polako, šta je to beta, šta je a? Beta, obično je nekakav razdelnik napona. Međutim, u opštem slučaju, to je beta od S, od kompleksne promenljive. I to je nekakav kompleksan broj. A A je vrlo često u funkciji S. Dakle, to su kompleksni brojevi. Kod kompleksnih brojeva, veći od nula, manji od nula, ne postoji. I odatle potiču mnoge misconceptions, mnoge gluposti, a jedno od njih je da je Barkhausenov kriterijum kriterijum stabilnosti. Barkhausenov kriterijum nije kriterijum stabilnosti. Barkhausenov kriterijum vam samo kaže kada će sistem imati polove na imaginarnoj osi. I to uz malo ograda. Dakle, u principu to je u osnovi samo kriterijum gde vam je pol. A ako kažete S jednako J omega, e, tada vam je pol na omega, J omega osi. To je prvi deo priče. Sam ja uključio vreme ili nisam uključio vreme, sam sekund. Znači, to je naravno nisam uključio vreme. Sve vidim kako smo sad s vremenom dali da počnem sledeću temu ili ne. Odgovor je da počnem sledeću temu, pa šta bude bude. Dakle, prva stvar, ovde je problem. Ne, ipak neću da počnem sledeću temu, ali ću da mi ispričam šta je problem. Problem je sledeći. Pretpostavite da imate sistem koji izgleda ovako, suma. Okay. I ovde kaže plus, i ovde kaže minus. I ovde imam pojačanje A, koje je obično, ili ne mora bude. Ajde, neka bude nešto nalik na uobičajene pojačavače u elektronici, pošto ste vi ipak elektroniče. Neka bude A0 kroz S. Dakle, nekakav integrator. Dakle, ovo je integrator. Šta je sa njegovim faznim stavom? Njegov fazni stav phi je jednako minus 90 stepeni. Okay. I šta onda uradim? Uzmem i vratim, mogu da stavim beta, to beta je samo scaling faktor, dakle, njegov fazni stav phi beta je jednako nula. Dakle, beta je razdelnik napona, dakle, ovo, ovde vam je, ako mi je ovde vx, ovde će mi biti beta vx, dakle, to je moj beta, neki običan razdelnik napona. Fazni stav je nula na iole pristojnim frekvencijama, to je to. Ovde minus 90 stepeni, ovde plus. Šta je ovo? Je li ovo pozitivna povratna sprega? Ili je ovo negativna povratna sprega? To je moje pitanje. Pa kaže, ispitaj fazni stav da li je pi ili nula. Ali ovde fazni stav nije ni pi, nije ni nula. Faza je kontinualna funkcija, dakle, to je kompleksan broj. Prema tome, ja mislim da koncepte pozitivne povratne sprege i negativne povratne sprege temeljno treba odbaciti. Vi imate povratnu spregu. Ta povratna sprega može da rezultira time da vaš sistem bude stabilan, da vaš sistem bude nestabilan. To su dve mogućnosti. Može da bude stabilan, može da bude nestabilan. Međutim, da pričate o pozitivnoj i negativnoj povratnoj sprezi, vi redukujete moguće faze na pi i na nulu. A to je vrlo ozbiljna redukcija. I odakle proističu mnoga nerazumevanja i mnogi problemi u praksi. Nastavak sledi. Žao mi je što nije stigao sada, a to je još jedan poseban primer stabilnih i nestabilnih pojačavača. Ok, ovo je uvod za ono što sledi, a to je teorija povratne sprege i to je kako ćete u konkretnom praktičnom slučaju da zatvorite povratnu spregu, da vaš konvertor bude stabilan, da vam Vout hat bude koliko god je to moguće na nuli. Ok, nastavak na sledećem času.